Mismo se ovde sakupili. Čekaj, kako se bili sakupili ili skupili? Aj, kula, ajde baš doma. Dobar dan, drugovi! Sada sam zakasnjavao, a? Baš sam uzbuđen, dečki. Mislim da budemo imali jako uspješan dan. Nulja greška. Botka. Onda se spustimo u selo na grupnjake. Grupnjake. Nemoj da te opet natežem ko prošle godine. Na ovoj disciplinskoj komisiji, to sam šta reći. Daj mi jedan, jedan. 367. Suzana! Vah, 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 vah! Črevo je selo koje je četnički čisto. Etnički čisto, to sam šta reći. Imate li možda traktora? Je. Da? Znate, mi smo zapeli na ulazu u črevo. Vaka! Vaka! Imati meni, dragi, soli ti pamete. Da malo manje zalijevaš Suzanu, bi nam i kultura procvala. Što vi mislite o tome? Konačno moramo preći na ono za kaj smo se sastali, a to je godišnja skupština sela Črevo. Koliko bi trajal taj celi program? Alo, sada se kaže. Govno je govno. Pa tujki. Sirotica. Majmuna se gačama šamaraj. Ja ste čuvino. Nek si okolo čuju kad Črevo cvili. Nek nam budu jalni si. Mi nikoga ne diramo, a i nas samo nek niko ne dira. Oko tebe bombe, granati, kaj kančaj sa? Znaš da za autobusi nemam. A za to budemo zvadili iz blagajne. Ali nemamo ni. Da se više daješ bi imala punu blagajnu. Tako je. 200 pari kobasica i 200 litri vina moram otpelati u dom. I slično. Jele, jele. Pa će futbol lunđi. Koje su cijeli mamanu? Ovdje nas neko jebe. Pa kaze, oj, ti će bilo, živo, te.